Vreme je za sport, reč ima kolega Nebojša Radović, ali i njegov sagovornik. Hvala, Ana. Kao što je Ana najavila, ovo izdanje sportskog bloka u Infotopu počinjemo gostovanjem svetskog prvaka u kajaku jednosedu na 200 metara za takozvane mlađe seniore, odnosno za takmičare do 23 godine. Sa mnom je Nebojša Grujić. Dobar dan i dobrodošao. Bolje vas našao. Stigao si jutros iz Francuske. Znam da nisu još uvek nisu više u stvari prvi utisci, ali kakvi su sada utisci? Drago mi je što sam tu medalju osvojio, puno truda smo uložili, ja, moj trener i ekipa s kojom radim. Stvarno, kad to krunišeš zlatnim odličjem, stvarno ti bude drago zbog toga. Osim kajaka jednoseda, veslao si i kajak dvosed. Tu ste također veslali finale. Da, sa partnerom Nemanjom Stanivukovićem veslao sam dvosed vesta. Tu smo izborili 7. poziciju. Bilo je sat vremena razmaka između trka i bio sam spreman za narednu trku i mislim da sam dao svoj maksimum. Drugi timovi su bili spremniji i bili su bolji. Tebi je ovo posljednja sezona u kojoj možda se takmičiš u toj kategoriji, odnosno konkurenciji mlađih seniora. Kakvi su planovi sada? Sada malo odmaraš, ne ideš na Evropsko prvenstvo za seniore? Pa ne idem na Evropsko prvenstvo za seniore, ali uskoro je i svetsko za seniore do 23 godine. To je krajem jula, znači odmah danas počinju pripreme za to takmičenje i nadamo se da ću ponoviti rezultat u jednosedu i dvoseda će biti uspešniji. Koliko dugo traju pripreme? Kažeš, već počinju pripreme za svetsko prvenstvo, ali imaš uopšte preko leta vremena da se odmoriš? Pa slabo, nama je tokom leta non stop takmičenja, pripreme, ali krajem avgusta kad to sve prođe imamo dovoljno vremena za oporavak, za regeneraciju i kasnije za nastavak. Ali ni onda ne smete previše se opustite? Pa ne smemo. Ovo ti nije prva svetska medalja. Prošle godine, ako se ne varam, u Kanadi si također osvojio jednu medalju. Da, prošle godine u Kanadi u dvosedu sa Urošem Mitjevim osvojio sam srebrnu medalju za seniore do 23. Isto osvojio sam sa njim evropsko srebro za seniore do 23 i u Segedinu smo na svetskom kupu za starije seniore osvojili bronzanu medalju. K1 200 kažu da je nekako elitna disciplina, to je negde odgovara 100 metara u atletici. Šta odlučuje o tome? Koji su faktori koji utiču na to ko će pobediti? Pa u sprintu, u kajaku, pre svega moraš biti fokusiran. Svaka greška može da te košta lošeg plasmana. Trke se završavaju u pola sekunde, svi 9 čamaca, tako da tu je jako bitno da ne napraviš nijednu grešku i da što bolje zveslaš. Da budeš jak mentalno u glavi i sve će biti ok. Kad imaš neko si veslao si, ja mislim u 5 popodne je bila trka u jednosedu, oko 6 sati je bila trka u dvosedu. Ili imaš uopšte dovoljno vremena da shvatiš šta se desilo i da budeš spreman ponovno da napuniš baterije toliko brzo da bi mogao da veslaš još jednu trku? Pa odmah posle finala, odmah da je bila ceremonija dodele medalja, da smo žurili baš da primimo medalju i da se pripremimo za sljedeću trku, tako da ne sabereš odmah utiske, tek na kraju kad se sve završi, kad uveče dođeš u hotel, onda tek shvatiš šta si uradio. Ovo, kao što si rekao, nije vrhunac sezona, ovo je negde prva trećina sezona, ako mogu tako da kažem. Šta sada radiš, kako izgledaju pripreme između evropskog i svetskog? Pa, za sada ću biti u Novom Sadu, gdje ću sa mojim partnerom trenirati, spremati jednosed 200, dvosed, ne znam još sa kim ću veslati i tako. U svakom slučaju puno rada. Da, puno rada. Nebojša, hvala ti što si bio gost Infotopa. Hvala vama. Mi sada nastavljamo sa ostalim vestima iz sportskog bloka.